Baš skroz... Imaš dva uštipka tamo na onoj tabi. Ili ih daj Milan, ili ih pojeli, ili ih uzmi. Neću, pitao sam. Uzmi bar im posao. Dva. Pojedi ih, strpaj ih u oko, žao mi ih. Tamo ostao. A? Krivo sam moram da te mučeva, moram da ideš pone da mi to ne srdeš. Ko je? Pa sad? Sad. Odođete čekaj. Ili mi kaži da ja ću da odem. Marko će. Ženo ga dole u... Znaš gdje mu je nesesar u radionci. Oko ja. Ajde. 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 Idem ja da se dušim. Čekam što ovo. Da sve si spremno bio za rad realitija. Nije rad realitija, majke. Sve da. Šta si sve napolje uradio? Znaš koliko si me razočarao? Što sam napolje? Ja sam mislila da... Da si ti posrednja osoba koja bi mogla mene da prevariš. Ja sam mislila... Nisam ja tebe prevario. Molim? Ja tebe nisam prevario. Na žurci. Nije to prevara bilo. Pa ti je sad plan opet da me diskvalifikuješ. Ja sam s tobom prije toga završio odnos. Ja više nisam mogu izdržati. Jesam ti rekao. Pa ti kad si izašla, ja sam ovdje bio...